Zahvaljujem, predsedavajući. Nemojte vi preterano da brinete o mojim ljudima. Brinite vi pre svega o vašoj kući i brinite o vama. I kad odgovarate, vodite račun o tome da ste dužni da nekada date odgovor građanima Srbije i na pitanje koje postavljamo mi. Kao, na primer, pitanje otkud ministru Vulinu 240.000 evra za stan. Dakle, to je pitanje koje treba jedan ministar koji obavlja javnu funkciju u vladi Republike Srbije da odgovori građanima Srbije. Ne meni, građanima Srbije. I kad god pomenete da je neko nešto ukrao, da je neko kriv za nešto, da neko treba da odgovara za nešto, setite se da ste vi na vlasti. Setite se da ste vi ti koji sprovodite zakone. I setite se da danas, posle 6 godina vaše vladavine, ste imali dovoljno vremena da procesuirate i uhapsite sve te koji su valjda nešto ukrali. Od te 9000-te koje se mnogo plašite i danas, pa je pominjate stalno. Setite se da vi treba da sprovedete zakone, da te koji su se ogrešili uhapsite i da ih osudite i kaznite. Pogledajte šta se dešava. Dok govorite da su drugi lopovi, sve se, čini mi se, vraća na vašu adresu. Pa kad to pričate, dajte prvo, kad god kažete da je neko drugi lopov, vi prvo odgovorite da, zašto vi niste, i odgovorite, setite se stana Vulinove, odnosno Vulinovog stana koje je financirala njegova tetka. To je nešto što građani očekuju od vas. Dakle, prvo počistite vaše dvorište, pa onda delite lekcije drugima i pričajte im o lepom ponašanju, a ne da samo upirete prste u druge, a da nikada ne date odgovor šta je to sa vama, šta je sa vašom odgovornošću, pa ne obavlja niko od opozicije danas izvršnu funkciju vlasti, nego vi, i dužni ste da građanima date odgovore na sva pitanja od javnog značaja i javnog interesa. Pravo na repliku, narodni poslanik Đorđe Komlenski. Izvolite. Gospodine Aleksiću, ni dok ste bili živi, nisam vas se bojao. Jel vi to meni ponovo pretite ko što ste pretili u noći između 5. i 6. oktobra? Da ja vodim računa o svojoj kući. Pa umem ja da vodim računa o kući. Kad ste slali bitange sa oružjem da likvidiraju celu moju porodicu. Jel ponovo to pokušavate ovde? Pa ja vam otvoreno kažem, nećete proći, ni tad niste mogli, nećete ni sad. Vi pitate nekog za nešto. Pa objasnite kako ste prodali partiju Vuku Jeremiću. Pa jel postoji nešto što vi niste prodali? Obraz ste prodali, partiju ste prodali, Trstenik ste prodali, nevladinu organizaciju ste unovčili. I vi nekoga smete nešto da pitate. Još da pretite ovde na takav način. Pa kako vas bre nije sramota bre? Pa to što mi verujemo u zakon, što verujemo u sud, sačekali smo, ide polako. Gospodinu Igoru Rebi se oduzima imovina zbog pljačke vezane za Heterlend i zloupotrebljene pare. Nećemo mi da linčujemo i hapsimo kao što je Živković hapsio 15.000 građana bez ikakvog pravnog osnova. Strpljivi smo, sačekat ćemo da država uradi svoj posao. A vi samo pretite. Ne znam koga mislite da poplašite. Mene nećete, levičare nećete. Vodite računa da vam se pretnje ne vrate kao bumerang. Kolega Aleksić, želite replika? Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Pa, kao što vidite, ja sam još uvek živ, pošto ste rekli da sam ja nekome pretio dok sam bio živ. Živ sam i danas i živeću, verovatno, još neko vreme. Što se tiče mene, politikom sam aktivno počeo da se bavim 2008. godine. Tako da ne znam na čiju adresu upućujete to da je neko vas proterivao, jurio, zaista ne znam. To morate sami da rešavate. Ja se aktivno politikom bavim od 2008. godine. I čini mi se da vi ste poslednji koji treba da mi delite lekciju o moralu. O tome će da sude građani za javni posao koji sam obavljao, a i privatni posao i pre politike, i danas za vreme politike, i posle politike. Jer za razliku od većine vas ovde, ja sam imao firme sa zaposlenim radnicima pre nego što sam ušao u politiku. I o tome postaje dokazi. A vi recite šta ste vi svi radili pre bavljenja politikom. I nemojte da meni držite predavanja i lekcije o moralu. Odgovorite građanima, otkud ministru Vulinu 200.000 evra, 240.000 evra za stan koji je kupio. Plata mu je 1.000 evra.
kako je došao do 200.000 evra, čime se on to kao javni funkcioner još i dalje bavi. A nemojte da pričate i da plašite vi mene, jer ja se vas ne plašim ni danas kad sam opozicija. Nikad se nisam plašio, niti ću se plašiti, ni vas, ni bilo koga. Jer nemam razloga, plašim se samo Boga. Vas je nikog ne plašim jer nemam razloga za to. Prema tome, to što ste vi sada vlast, mene apsolutno ne tangira, jer znam i šta sam radio i svi moji sugrađani znaju. A ovi što me porozivaju za nekakve izborne rezultate, pa izađite vi sa imenom i prezimenom, pa osvojite kao ja u svom Trsteniku 35,7%, a vi me pobedili za 0,5, svi zajedno sa Aleksandrom Vučićem, pa onda možemo da razgovaramo. Do tada vas molim da to više ne pominjete, jer se smijete sami sebi u lice. Pravo na repliku, narodni poslanik Đorđe Komlenski, izvolite. Vidite, kako vas znaju građani Trstenika, tako ste i na vlasti. Da ste bili bolji, verovatno bi bili na vlasti. Što se mene lično tiče, 20 i nešto godina sam se bavio advokaturom i iskreno rečeno upoznao mnogo veće mangupe i veće lopove nego vi, branio ih profesionalno. Možda to nije moralno, ali zarađivao takvih, kako god bilo da bilo. Prema tome, ta dugogodišnja praksa mi zaista daje za pravo da mogu vrlo lako da prepoznam potencijalnog klijenta. Hvala.